Nastavljamo Vikend jutro na Happy-u, otvaramo vrlo interesantnu temu, rubrika Verovali ili ne i ovo postoji. Danas ekskluzivna priča, istaknuti četnički komandant Nikola Kalabić izdao je svog pretpostavljenog generala Dražu Mihajlovića po nagovoru, navodno dakle po nagovoru Slobodana Penezića Krcuna. Prepredeni šef OZNE obećao je Kalabiću da će mu omogućiti slobodu i beg u Kanadu, čim ovaj otkrije mesto gde se Mihajlović skriva kako bi ga uhapsili i sudili mu kao najvećem neprijatelju komunističkog režima. Naš gost ovoga jutra biće dugogodišnji vozač Centralnog komiteta Dušan Vlajković, koji će do detalja ispričati sve okolnosti u vezi sa smrću četničkog generala Draže Mihajlovića. Sa nama je upravo on ovoga jutra zajedno sa Joškom Broz, sa Tomislavom Kresovićem i generalom Tomislavom Đurinom. Dobro jutro, gospod. Nije general, nego pukovnik. Pukovnik, dobro. Uvek sam sa tim... Uvek me unapredite. Bolje da vas unapredimo. Zato zbog čega, pukovniku nema ko da piše, ali generalu se svako obraća. Da, jeste. Ali dobro, ja se ne razumem baš u te titule, pa kad domašim, ja se ispravim, pa šta ću, mlada sam, život je predavno. Ali bolje da si ga unapredila i da ga ražalovala. Nisam imala zlu nameru, to je najvažnije, a ne da ću da grešim i u budućnosti ću još više da grešim i još više ću da se radom svojim greškama. Kad dođete na vlast, možda ćemo unaprediti, šta znam. Da, eto, neki kažu da sam provizorna, samo da vam kažem. Po buduće ministarka. Ko? Pa vi ste buduće ministarka. Joj, mene politika ne interesuje. Ali politika vas interesuje. Mislite? Evo, pogledajte odalo gde se nalazite. Alo gde se nalazite. To su privatne stvari. Pa nisu privatne, pazite. Sve što se objavi, Jovana Postavđak, alo generacije, a sa druge strane, reklamirali ste svog supruga koji sad može da podigne svoju cenu za 2-3 koplja. Vi znate da sam ja uvek bila širokih ruku i da ja uvek volim ljudima da pomognem. Zato mi meni Bog vraća na lep način. Ja svakome samo činim dobro u životu. Takva sam. E sada, hajde da se vratimo na vas, gospodine Dušane. Dali ste veliki intervju za Objektiv? Da. Posle, kako ste se odlučili za to? Pa, i po nagovoru nekih ljudi. Što baš sad? Nisam smeo ranije to. Mislim, to je bilo, velika je tajna bila tek sad, po 75 godina. Dobro. To je vezano za četničkog komandanta Dražu Mihajlovića generala, a ovo što je vezano za pogibiju Slobodana Penezića. Jeste, i to. Pa nije prošlo 75 godina. Pa da, nije prošlo 75. Ima ovo 75. Vi imate 75, jel? Ne, ne, nemam ja, nego kažem, prošlo je od te tajne. Dobro, onda... Čuvena je tajna. Koja je čuvena tajna? Evo, ja ništa ne znam o tome. Ja sam 90. godište, znate. I nemam pojma ništa o tome. Evo, ćete mi kažete. Ja sam 56. Nemam ni ja... Mislim, nisam to gledao kad je bilo i sve. Ja sam to čuo iz priče Miloša Minića. Dobro. Za mene je Krcun i Miloš Minić najveća istina i jedina istina. Da. Ja sam jednog dana 81. godine vozio druga momu Markovića, jer sam bio zadužen za njega visokog partijskog funkcionera. I direktora borbe. Da, inače, oca Mire Marković. I išli smo u Čačak, on je predstavio neku knjigu svoju, neki skup je bio tamo i išao je Miloš Minić sa nama. Kad smo prošli gore Lipočku šumu, ovo u mesto Vranić, njemu Minić pita, momo kaže, ti znaš ovde koji su pokolj napravili četnici? Ma kaže, kako da ne znam, sve znam. Kaže, moramo jednom tu otići, donem neki venac i tako. I onda su oni pristavljali neke novine i usput, kaže, moma njemu slušaj, kaže, Miniću, ajde ti meni, kaže, ja znam dosta toga, meni je Krcun pričao i to da ste ga Dražu bacili gor na avalu sa tom sodom, u tu rupu i ovo, i oko te glave i sve, ali ja bih voleo da vi, da ti meni, kaže, to najbolje ispričaš, imamo dosta vremena za Čačka. Dule je naš, kaže, ne boj se, ništa on će da, ma kaže, znam ja Dule, ta sve u redu, kaže, neko, Dule, kaže, ovo je velika stvar, sa što ćeš čuti, to znaju, znamo samo nas nekoliko visokih funkcionera partijskih, niko više. Sad ćeš i ti saznati i ući ćeš u istoriju gdje ćeš znati veliku tajnu. To je tajna na tajna, nemoj da si igraš jezik za zube. I tako ja kažem, druži Miniću, nema problema nikakvih to. I on je počeo da priča. Prvo to o Kalabiću, kako je Kalabić prvo, kad ga je Krcun pritiskao da izda Dražu, on nije hteo da izda Dražu, po svaku cenu, nikako. Međutim,
Krcun je bio lukav čovjek i Minić tu kaže, ipak je on bio iznad nas, svih najveći. On je jednog stražara tamo privoleo i koji je služio ovoga Kalabića i nosio mu hranu, rekao, dođi kod mene u kancelariju, kaže, ti od danas moraš budeš veliki glumec. Moraš nešto da glumiš, kaže, da bi sa Kalabićom napravili neke stvari. Dobro, on mu je rekao šta da kaže i sve, ode on, odnese mu hranu, sutradan i sve i kaže, šapatom spustim onu hranu na sto i kaže, slušajte, gospodine Kalabiću, svašta se sprema, nemojte da me izdate, svašta vam se sprema, masakr. Ima da vas seku uši, ruke, noge, svašta će biti tu. Ništa vam nisam rekao. Žao mi je i to, kao žao njemu. I ovdje on kaže njemu, ma šta kažeš? Ovdje Krcunu kaže sve to, ispriča. On sutradan opet mu Minić, ovaj Krcun kaže šta će da ispriča isto. On kaže isto, isto da čuje što šta još i kaže, gospodine Kalabiću, s Bogom, možda se više nećemo ni vidjeti. Poslije dva dana Krcun odlazi kod njega sa nekom pljoskom, kaže Minić, rakijom, ulazi kod njega. Dobro, kaže, Kalabić, hoćemo mi da sarađujemo, jel nećemo, kaže. Ništa, bre, nema se popije, kaže, evo imam ja, nosi on to, daj neke čaše tamo, piju. Jel, kaže, ćemo mi da sarađujemo. On gleda, gleda, kaže, hoćemo. Ali šta ja dobijem za to? Kaže, pa dogovorit ćemo se, lako ćemo, ne je problem. Kaže, ja bih posle toga, kad ja ću njega dovesti ovdje, sigurno. Ali, kaže, da mi obećate da me pustite da bežim za Kanadu. Dobro, kaže, dogovorit ćemo se. Kaže, jel ti sigurno znaš gde je on tamo? Sve znam. A ima, kaže, čovjek ovdje će da potvrdi koji je. Tačno koji je. Koji je čovjek? Oni su uhapsili jednog četničkog Dražinog intendanta. Tamo kod Ruda. I tu je on zarobljen. I on je došao. I rekao je, tačno sve, gdje je, kad su ne mislio da njega povede tamo kad budu išli. Međutim, odustao je, jel, kaže Minić, rekao, kad su mu kaže, četnici su četnici, ko zna, možda tamo poviče čiča izdaja i da se sve to, ovaj, ne uspe taj njegov hapšenje, nisu ga vodili. Međutim, kad je pristao Kalabić, Krcun je rekao njemu da će on iz Ozne dati preko 30-32 ljudi je bilo, da on obučava njih, da puste brade, da ono maniri sve ponašanja četnička, sve da ih on obuči za jedno vreme i da idu tamo. To je urađeno, da skratim sve, i otišli tamo do Ruda, odvezili se kamioni, otišli su do Draže, ta straža ih je uhvatila, kaže, ko je, šta je, kaže, Kalabić, otkud Kalabić, dolazi Kalabić, dobro, brate Kalabić, otkud ti, šta? E, moj čiča, kaže, ja sam došao, ja mislim na sve, kaže. Komunisti su ti za petama, ja sam došao da te vodim na slobodnu teritoriju. I tu se oni izljubiše, ovo ono, i tu seli pričaju. Jedan tu koji je bio Dražin rekao je, kaže, čiča, meni se ovo ništa ne sviđa, to je, kaže, izdaje, ovo je izdaja. Kakav, kaže, izdaja, dođi vam, udari mu šamar, maš napolje. Kaže, Kalabić, e, vidiš, kaže, ko tebe, kaže, s kim ti radiš, s kim, ko te obezbeđuje i to, kaže, uci batinama i tako. Sve to bilo, spremali su se kad su ujutru, negde, ne baš pre zoru, ne znam koliko je, kaže, mini sati bilo, krenuli su iz tu šumu, slučajno je jednom iz Ozne opalila ta mašinka. Ovi su skočili, rekli, čiča, izdaja, tu su pucali, ubili su dosta četnika, neki su pobjegli, neke su zarobili i Dražu su vezali, dole otišli do Ruda, strpali ga u kamion i dovezli dole u Adu Siganija. To je, Krcun ga je čekao dole, sve, imao je jedan žesto, kaže, razgovor sa njim. Ovaj, i tako je, posle optužnica pisana. Mislim, što se tiče toga, je sad ne znam dalje šta. A kad je tekao taj vaš razgovor sa ovaj, Milićem i Momom Markovićem? 81. 81. De. Jer ovaj, prema dokumentima koje su se nedavno pojavila, CIN dokumentima, pošto je skinuta posle 70 godina ovaj, oznaka strogo poveljio, sasvim drugačije svetlo se stavlja na hapšenje ovaj, Draže Mihajlovića. Tu se govori da su ga izdali upravo Britanci. Čujte, to nisam, to sam prvo da kažem. Minić kaže,
da su oni od britanske vlade dobili, kao naša vlada, oni su dobili neku kao depešu da... Ovdje se ne radi o depeši prema dokumentima koje su prevedena i koje su objavljene u novosti. Ja vam pričam šta Mini kaže. Oni su dobili, naša vlada je dobila da su oni obavestili njih i znali su da je Draža u Bosni. Ali ne na kojoj lokaciji, ne znam na kojoj lokaciji. To je Draža izdao posle. Ovaj Kalabić izdao. Imam tu jednu malu dopunu. Kompletna ta priča oko hvatanja Draže Mihajlovića, generala, je na neki način bila splet raznih obaveštenih i drugih igara, znači i pukovnika Dikina i Fritzoga McLeana, još koji su se u Bariju izdogovorili za međusobnu podelu interesa. Draže Mihajlović je bio trostruki obaveštajac. Obaveštajac britanske službe, ruske obaveštene službe i nemačke obaveštene službe. I on je kao trostruki obaveštajac i na suđenju rekao da je on bio u vrtlogu, da je on bio praktično jedna žrtva jednog preloma u građanskom ratu. Miloš Minić se upravo prilično čudnovato ponašao posle ubistva Slobodana Penzenića Krcuna. Jer on je jedno vreme bio u pasivi da bi ga posle aktivirali, a posebno posle pada Rankovića. I Minićeva uloga 68. godine u studentskoj demonstracijama je bila, on je stao na stranu studenta, jedno vreme bio u pasivi da bi ga posle ponovo aktivirali. Tako da, izvesne stvari koje govori Miloš Minić, uz svo poštovanje, mora da budu negde malo, što bih rekao, u rezervi, pošto je objavio posle jednu knjigu 90. godina o građanskom ratu u Srbiji 1941-1945. godina, gde nema velikih podataka o Draži Mihajloviću. Ne, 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 vidite. Kao čovek koji je bio državni tužilac. A bio je tužilac na suđenju. Tako je. I onaj koji je državni tužilac, on u jednom trenutku brani i svoje pozicije koje je imao. Pazite, on je u to vreme bio pravnik. Nije ni položio pravosudni ispit. Znači, bio je pravnik, samo svršeni pravnik Beogradskog univerziteta. Imao je ulogu u Pokrajinskom komitetu za Srbiju partiju i on je video sjajnu priliku da napravi odličnu političku karijeru. Posle njegova supruga Milka Minić isto bila funkcioner u Ministarstvu prosvete. Dakle, ukazuje na niz nejasnoća onoga što ljudi postavljaju pitanje gde je konačno, gde su zemni ostaci generala Draže Mihajlovića. Ne zbog pitanja kolaboracije ili zbog ovoga, nego istorijske istine. I general Petain, koji je sarađivao sa Nemcima u Višijevskoj Francuskoj, zbog godina nije osuđen na smrt, nego na doživotni zatvor i posle umro u zatvoru. Ali, pošto je i Harry Truman odlikovao generala Dražu Mihajlovića sa visokim odlikovanjem, najvećim odlikovanjem. Pa i spomenik mu je podignut. I zbog spašavanja 500 pilota, gde su učestvovali pre svega pripadnici Ravnogorskog pokreta i pokreta Draže Mihajlovića. Jer kad pričamo o četnici, su bili različiti u Bosni, u Crnoj Gori, u Srbiji. I Krajini. Dakle, i Krajini. Znači, različiti su bili. Od Momča Đujića, Keserovića, pa do ovoga, pa do Kalabića. Znači, u istorijskom trajanju zbog nas je bitno, zbog generacije kao što je Jovana, pa i ove moje koje je prešla 60-u ili ona koja ima sada 80 godina, tako da je potrebno su istorijske istine. Da li ste saznali gde su bili zemni ostaci Draže Mihajlovića iz jednog prostog razloga, pošto je bila komisija pre nekoliko godina koja je radila na utvrđivanju istine o pokopu i onda je Jovo Kapičić pokojni rekao, ostala to je tajna da ne bi Draža Mihajlović, da se ne bi saznalo da je sahranjen, da ne bi to bilo svetilište. Momo Kapičić je, odnosno Jovo Kapičić je bio praktično jedan od ključnih ljudi u svemu tome. Dobro, gospodin Đurin. Pripada o tim službama. Odgovor, da li znate? Da čujemo, gospodin Đurin. Ne, ne, nego samo odgovor, da li zna. Razumeli smo, gospodin Đurin. Da pukovnika Đurina pitam, da li su vam poznati ova dokumenta koja su obelodanjena iz arhiva CIA? Ne, nisu, to nije sfera moja aktivnost, ali nešto drugo znam.
Ta komisija koja je radila na otkrivanju groba Draže Mihajlovića je uputila zahtev Ministarstvu spoljnje poslova u vreme Vuka Jeremića. Tada sam ja bio na čelu SIDA i službe bezbednosti. I ministar je naložio da se pregledaju sve arhive SIDA. Da li bi slučajno našli neki telegram koji je upućen našoj dijaspori u inostranstvu, pre svega Amerika, Velika Britanija, Južna Amerika i tako dalje, Nemačka, u kome bi se našao neki dokaz da je Draža streljan? Jer je neka poruka njegovim četnicima van države, tada Federativne Narodne Republike Jugoslavije, trebala da bude poslata. Vrlo stručan arhivar je to pregledao, kompletnu arhivu, i napravio izveštaj o tome da nikakav materijal nije nađen koji dokazuje da neka fotografija, recimo, njegovog tela posle streljanja ili mesto, da bi mi to geografski rekonstruisali i tako dalje. Znači, to je ono što ja sigurno znam i što je kroz moje ruke prošlo i pred mojim očima bilo. Znači, izvršena je neka vrsta filtracije. Ne, nije jednostavno iz Ministarstva spoljnih poslova nije upućen nikakav telegram našem DKP-u napolju da bi došao do dijaspore. Pre svega četnički dijaspore, tako da je nazovimo. Jer četnička dijaspora, imate u Velikoj Britaniji nekoliko slova dijaspore. Imate ekonomsku dijasporu, imate četničku dijasporu, imate kraljevsku dijasporu, imate komunističku, imate Titovu dijasporu. Emigrantska, ona koja je bila. I sve su neprijateljske jedne prema drugoj. Jeste, jeste. A ovaj slučaj, oprostite, što ste rekli na putu za Vranić, to je bio slučaj porodice Pantić. U Vraniću to je bilo lokalni obračun meštana, nekim koji su bili za pripadnici pokreta. Čak i taj koji je učestvovao u pokolju posle 30-40 godina se vratio i ispričao je taj slučaj, zbog čega došlo je do jedne velike zabune. I iz porodice Pantić je napisao knjigu Noć kame se zove knjiga, gde je objašnjeno kako je zbog čega ubijen veliki broj porodice Pantić u selu Vranić kod Beograda. Ali to u ovom delu otvoreno drugo pitanje istorijskog trajanja dva pokreta koji su imala i antifašistički, jedan je antikomunistički pokret, znači pokret Draže Mihajlovića, koji se također borio s Nemcima u ovoj ili onoj formi, imao i kolaboraciju, kao što su i pripadnici komunističkog pokreta, odnosno partizana, imali saradnju s Nemcima zbog svojih interesa, posebno recimo za oslobađanje prve supruge, odnosno druge supruge Herte Haas u Zagrebu, kad je Kopinić i kada su drugi radili u saradnji s Nemcima, sa nemačkim najvišim zvaničnicima, da dođe do oslobađanje i puštenje na slobodnu teritoriju sa Kočom, Popovićem ili Điracom. Znači, sasvim je jasno, ali ovo, ako imate neki odgovor u razgovoru, što je rekao Minić, da li su locirane neke prostori gde su bili ostaci, odnosno gde je bio streljan Draže Mihajlović? Pa ja sam zato i došao da vam pričam pravu istinu, da vam otkrijem pravu istinu. Otkrijte nam, nastavite. Ne znam. Ajde. Draža Mihajlović je ubijen 21. jula u 1 sat i 15 minuta u Lisićem potoku. Lično ga je ubio Krcun. Lično? Lično. Slušajte. On je trebao prvo da bude zaklan živ na Avali. Tamo su na Avali, ima lokacija da je bačen u rupu sa sodom. Tu je i otišao, što kažu. Međutim, incident je ispao u Lisićem potoku. Pošto je pukla guma na jednom kamionu ili kampanjoli, Draže je bio vezan s lancima u jednom kampanjoli, bio je vojnik jedna s leve, jedna s desne strane. On je, kad je to, dok se to popravlja, on je izašao Krcun i ono vojniku kaže otvori vrata. Otvori vrata, kaže Draži tim rečima, je li, kaže, nabeđeni generale, kaže, on je njega inače nazivao nabeđeni generale. Sve sam te pitao, kaže, ali nisam te pitao jedno. Jesi ti slušao u tvom kraju kako kolju, kad kolju prase, kako skiči kuka. Majku vam četničku kaže, a koliko se, kaže, naroda srpskog i dece, kaže, poklali. Jel možda zamisliš kako dete civili kuka kad vaši kolju? On ćuti. On ga pita, opet ćuti. On izvadi pištolj, udari ga po glavi. Tek onda je odgovorio, nije to tačno. To ste vi izmisli, komunisti i vaš Tito, majku vam komunističku, i pljune Krcuna u lice. Krcun, kako je držao taj pištolj, on ga je ubio na licu mesta, ceo šanžer je u njega. A ko je to svedočenje preneo? Baš to, u Lisićem potoku?
Minus Minić. Krcom prepričavao Minić, je li tako? Pa normalno, nije... Ne, ne, pitam. Minić nije bio prisutan tu. Oni su bili, pa Minić je i on bili, oni su bili glavni za to. Ne, znam da su bili. Bio Leka Ranković. Jer bio Minić prisutan tu u Lisičijem potoku. Jeste, lično bio. Aha, znači ipak je... Lično bio, prisutan i video je. Očevidac. Ali ovo je iz druge ruke, znači. Ali ima što mu je, kad su pričao, mislim, oni su sarađivali, oni su bili glavni tu. Pa ne, zna se ko je bio glavni. Ali to ukazuje, samo, oprostite, molim se, ukazuje, ja znam da vam nije lako to da pričate, ukazuje na jednu drugu logiku, evo sad sam se naježio, o našoj unutrašnjoj podeli međusobnoj, gde se koljemo i dan danas. Hrvati, muslimani, šiptari su se pomirili svi. Srbi su i danas partizani i četnici, republikanci i monarhisti. I dalje smo emigranti i imigranti. Hoću da kažem, ovo što je urađeno, ja razumijem, revolucija je bila, ali posle 70 i više godina, da nema istine prave koje vi sada otvarate polako, ali ona mora da bude fundirana i na nekim drugim dokumentima koji moraju da postoje, ali su skriveni. Nažalost, mi smo svedoci da mnogi dokumenti se nalaze sad po buvljim pijacama i Centralnog komiteta i arhivama. Možete da kupite arhive sada i Marić kupuje upravo arhive po buvljim pijacama. A jeste? Čujte, takvi arhive. Zato što zna gde se nalaze. Miloš Minić, ja sam slušao i Dobrivoja Vidića i Minića. Takvi arhivi ne postoje, to da znate. Imate dosta lažnih arhiva. Ja sam slušao i momu Markovića kad kaže arhivi su dosta lažni, imate neke pribeleške, zabeleške. Međutim, arhivi glavni, takvi arhivi kao što ja sa ovo pričam, to je bilo samo u glavama od tih funkcionera. Ali zašto? Pitate sad mene zašto. Ne, vaše logičke stvari, mislim, kao čoveka u penziji koji ste radili, zašto su Joška... Po vama... Evo, zato Joška tu. Zašto su po vama te stvari morale da budu u glavi, a ne na papiru, u odnosu da je to istorija? Joška? Zašto? Evo i Joška. Ako je nešto u glavi, to ostaje u glavi. Ali zašto? To nije u pitanju ubistva. I sad imamo ovoga Belivuka, po ovoga istražujemo u odnosu, pa imamo sve materijalne dokaze, pravio od ljudi... Ma drugo je to. Čevape. Ne, ali se radi... Radi se o ubistvima ljudi. Znači, ovo je istorija. Pa pazite, vi i Hitlera su pronašli formalno da se ubio i spalio i Stalin mu je čuvao glavu u Kremlju, njegovu glavu sa probušenim metkom i danas je u arhivama KGB-a. Znači, zašto određena istorijska ličnost koja je, kao što je general Draže Mihajlović, nije bio na neki način u pravilnoj crti istorijski dokumentacijalno predstavljen da bi se znalo, nego ispravilo je da je on ubijen banditskim metodom. Slušajte. Miloš Minić kaže, pa nismo valjda mi bili blesavi da, kaže, napišemo, kaže, gde smo ga ubili, gde smo ga bacili, šta smo radili, pa da sutra istoričari neki, kaže, novinar, bilo ko da traje. Pa nismo valjda, kaže, mi bili ludi. Sve neke obaveštajne službe, ne? Nijeme službi. Pa kaže, nismo mi bili ludi, valjda onda da to napišemo, gde smo, šta smo radili. Ja, znate zbog čega, moj teča, Bogoslav Aćimović je vozio Rankovića i Koču Popovića. Dobro. Nikada ja u životu nisam mogao da saznam ni jednu stvar od njega. On je 29. godište bio. I po čudnim okolnostima umro, odnosno ubijen. Dobro. 93. godine. Možda ste vi čuli za njega, on je vozio Rankovića i Koču Popovića. Znači, ljude koji su bili najznačajniji, mnogo značajniji od Minića u određenoj etapi. Minić je bio na republičkom nivou, treći, četvrti, u lancu. U lancu... Ne pričam o CK, ja pričam o 60. godinama. Znači, pričam o liniji. Samo da ćemo, imajući u vidu da gospodin Broz sigurno ima neka saznanja neposredno izvora. Prvo moramo da shvatimo jednu stvar. Mnoge stvari su neistinite iz istorije. Da. Postoji priča da je Draža prebačen u Rusiju. Tako je. A šta je s tom pričom? I nekoliko verzija kako je on ubijen. Drugo. Deda mi je lično rekao, ja sam bio protiv streljanja Draže. Dalje nije teo da razgovara. Da li to znači da je tako urađen? Da li to znači da nekome danas odgovara da sve ove priče širi?
da bi zavadio narod. Jer ovo je opet tema koja zavađa jedne i druge. Zašto? Nema više živih ni potomaka Draže, nema više živih potomaka malte ne partizana. Ima Draže. Ali istina, možete da se saznamo, istina je jedna, ovaj, Joška. A istina je jedna, ali evo, koja? Govorimo tri istine. Ali ima dva pola, nažalost. Govorimo tri istine. A četvrta, četvrta su ova dokumenta koja su obelodanila Cija. Znači sve, ali kod nas se tako radi. Kod nas zavadi pa vladaj. Ne, onda bi po toj osnovi, oprostite, Minić, Krcun i drugi bili mnogo veći zločinci nego što je bio Draža Mihajlović po toj logici zbog sakrivanja u svom narodu istine o nečemu. A da li je to tačno ta priča? Da li je ta priča tačna prvo i prvo? Ljudi se javljaju, ja sam bio prisutan kad je Draža ubijen, pa gde je onda? Ajde, ako si prisutan bio, pokaži mesto gde si ga vratio. A to je tajna. A to je tajna, ali kad neko iznosi tajnu i kaže da je bio prisutan, a priča priču da je to u Topčideru, da je to na Adi Cigali, da je to na Avali, znači da nešto tu neštima. Pa, u tome jeste stvar, šta to neštima? A neštima i ljudi koji pričaju o tome. Ako može, ako si bio prisutan i sad ne znaš. Ja gde god sam bio prisutan, ja ću mi kažem, bio sam prisutan tu i tu. Priče između Minića i Krcuna i šta ja znam, to su priče koje... Vidite, sada ulicu je dobio čovek koji je izvršio atentat na... Blagoje Jovović. Ante Pavelića. Blagoje Jovović. Blagoje Jovović koji je izvršio atentat zbog koji je kasnije Pavelić umro. Posle tri godine. Posle tri godine, tačno. Znači, ovaj gospodin, taj drug gospodin je bio saradnik službe bezbednosti koji je bio tamo i vamo u dva pokreta i izvršio taj čin atentata. E sad vi... Pa ne vodi se on kao deo službe? Službe. On zapravo nikad nije ni postojao. Služba ima ljude koji nikad ne postoje i obave za njih posao koji postoje. Čitava ova priča jeste definisana dogod mi kao narod u tri, četiri generacije ne budemo imali samo svest o sebi, izvršili svoje jedno pomirenje mrtvih i živih, istorije i rekla kazala. I dok ne budemo znali pod kojim i kakvim uslovima je ubijen general Draža Mihajlović, komandant vojske u otadžbini, i dok ne budemo znali kako je i na koji način stradao Milan Nedić, onda nećemo znati ni u pravilnoj osnovi ni kako je i zbog čega je ubijen Slobodan Perazić Krcun. Gospodina Đurina da pitam, kada već pričamo o tome kako je ubijen Draža Mihajlović, kako se vrše te egzekucije važnih ličnosti? Kako to služba vrši? Gospodin Joška je apsolutno pravo. Služba ili tužilac ili sudija ili politički rukovodilac kalibra Titor nikada neće ostaviti nikakav pisani trag. Evo, ja ću navesti jedan primjer na 10 prstiju da vam objasnim kako to ne funkcioniše kod nas, nego u inostranstvu. Znači, neko ko je autoritet iznad svih, sazove šefove službi i kaže imamo problem. Da li vi prepoznajete taj problem? To je ne samo problem, to je ozbiljna prepreka našim ciljevima. Ako ne prepoznajete taj problem, onda dajte ostavke. Ako prepoznajete, uklanjajte ga, molim vas. Svi znate šta je vaš posao i šta su nadležnosti. I šta se događa? Dosta nekvalifikovan čovjek startuje na Stambulića, kod nas konkretno. I gde je pisani trag? To je sveže ubistvo. Gde je dokumentacija? Nađite je sada. Došao je DOS na vlast, razumete, došli su demokrate, višepartijski sistem, sve je izašlo. Razumete? I ne možete naći ništa. Zato što to su radili profesionalci. A ko nije radio kao profesionalac? Onaj ko je pucao na Đinđića i njega nećete naći. Ali onaj ko je sahranio albanske leševe u Saju, razumete, to nije profesionalac. Oni su svi popadali i atentat na Vuka Draškovića, pokušaj ubistva i tamo i vamo, zato što su se međusobno ocinkarili. Znate, uzeli su uloge ili šta zna mesto zaštićenih svedoka, pa su svedoči jedni protiv drugi i tad. Sad se tako komada i grupa Belivuka, razumete? Prvo iznutra ih razbijete, pa posle dobijete kod tužioca. Znači, to je tako završeno kako Joška kaže. Nikakav naređenje nikom nije dobio i nikakav trag se ne ostavlja ako ćete ozbiljno da radite. Moram da vas pitam nešto, gospodin Đurin. Pošto ste vi bili šef praktično
Služba bezbednosti pri ministarstvu. Jesi, i sin. Čak isto vremeno jednu godinu. Da li vam je poznati, da li uopšte istina da De Gaulle nikada nije htio da poseti Jugoslaviju upravo zbog ubistva Draže Mihajlovića? To meni ne može da bude poznato. Znate, to sam ja isto pročitao iz medija kao što ste i vi upoznati. Jer ovo kad sam ja dobio zadatak da izučimo sve arhive SIDA, vrlo duboke, znate, od postanka SIDA, znači odmah posle rata faktički, pa do... Izučene su sve arhive koje su vozile prema našoj emigraciji. Sad ću da vam kažem kako to glasi. Znači, jedna grupa arhiva se zvala NE, neprijateljska emigracija. I to je vrlo lepo složeno. Znate, ko je bio u emigraciji, gde se nalazi, šta radi, naše pozicije. Knjige, literatura koja je objavljena. Da, vome, sve. Druga je bila EE. To je bila ekstremna emigracija. To se tiče ovog danas razgovora, više ne mogu da pričam. Znači, to je sve prevrnuto do posljednjeg listića, vrlo kvalifikovan arhivar koji je školovan kao arhivar. To je retko. Danas nemate, svi su neki kupljeni diplomama i tako dalje. I napravljen je izvešte od 15 stranica. Gde šta poslato, kada, u koliko sati, šta je odande stiglo, razumete? A ko je ubio Krcuna? Evo to sad ljudi drugi neka pričaju, ja sam mlad. To isto znam. Ne znam. Znate i to? Ja sam čovjek iz emigracije koji je ubijen, masakriran u Americi zajedno sa detetom. Ubili su ga Srbija, srpski funkcioneri. Izvinite, samo treće. Samo malo. Šta to znači? Srpski nacionalisti su... Nema šaputanja na času. Krcunovog ubistva odmah, jer u Srbiji ima dosta nacionalista, koji su odmah pripisali to Titu. Tako je. Ima ta verzija da je Tito naredio ubistvo Krcuna. To nije istina. Zato vas i pitam. Kad je saznao, kad je Krcun poginuo, drhtavim glasom i kroz suze rekao, ode mi najbolji čovjek. Vi, Vlajkoviću, kada ste bili prisutni u svijetu. Ne, slušajte, budemo ozbiljni, ovo je ozbiljno. Pa ne, baš zato je kažem, kažete i drhtavim glasom, kada ste ga vi slušali. Pa čekajte, tako Minić kaže. Ono što mene čuje, slušajte, to kao da slušate Minića. Da li treba sve verovati Miniću? Ja verujem. Ja njemu i Krcunu sve verujem. Pa Krcunu ne možete verovati, pošto niste ga vozili. I drugu Titu, mnoge stvari verujem. Ali, vidite, vladavina ljudi, evo i sad imate od Kapova... Zato sam vam rekao, bit će svađe, bit će... Nema, nije svađa. Pa da, nije to svađa, to je samo razmena mišljenja. Meni je to potpuno okej. Imate sjajnu knjigu Karpova... Ne treba da bude sterilna emisija. Izvinite, Jovana. Ja iz ove perspektive najbolje. Imate sjajnu knjigu od Karpova, Karpova se zove Generalissimus, o Staljinu. Vrlo obilna istorijska knjiga čoveka koji je u istorijskom periodu završio sve vojne škole i postao stručnjak za istoriju. Svi veliki vladari u ličnosti, posebno koji su bili veliki autoriteti, u istorijskim etapama su mogli, kad je u pitanju revolucija ili politička evolucija, na različiti način da sklanjaju svoje ljude, da li penzionisanjem, da li likvidacijom. To se radi i na istoku i na zapadu. U ovom slučaju, kad kažete srpski nacionalisti, koji je to srpski nacionalista mogao da ubije jednog srpskog nacionalistu Slobodana Penezića Krcuna? U ispovesti Mihiza u njegovoj autobiografiji, kada se sastaje sa Krcunom, samo tren, i kada piju alkohol, tamo pola litre rakije i tako dalje, piju, pita ga Mihiz, da li ste vi uradili sve te poslove okrvarili? On kaže, do lakata smo bili krvavi, ali to da me više nikad pitao Krcun, kaže Mihizu u svojoj knjizi Autobiografija o drugima. To ukazuje da u revoluciji i u borbi za vlast su ljudi sve spremni da urade i nema... Pet minuta do kraja. Hajmo svakome neka kaže nešto da ima. I nema istorijske ličnosti koje će kazati on ga nije ubio. Ubio ga režim. Sistem ga je ubio. Kao što je Zoran Đinđić ubio sistem. Ko je ubio Zoran Đinđić? A sistem nije bio Brozov sistem. Kažu da je to zemljski klan. Sistem... Pere Stambolićem, nego je bio Brozov sistem. Dušo Vlajković, imamo 5 minuta, daj da podelimo ti 5 minuta ravnopravno. Čujte, još nisam bio završio. Imate samo 2 minuta. Krcuna su ubili, kažem vam, srpski funkcioneri. Na čelu je bio Petar Stambolić, Marko Nikezić i još mnogi. Pazite, Krcun je smetao srpskim funkcionerima, zato što je ljudi, Joška to zna, on je bio Bog u Srbiji, znači Bog, on se pitao za sve. Postavljao je skidao... Šta je bio Ranković, ako je on bio Bog? Ma ne, kakav Ranković? Krcun je bio broj jedan, zapamtite. A Ranković mu šef? Je, ma kakav šef, slušajte vi. Jeste on bio potresenik sve to. I da vam kažem, Tito... Sve bezbednjaci. Dao istragu da se utvrdi tačno šta je i kako je. I utvrdili su. To je sve napravio šef garaže koji je
i posjekao spone i sve. Drugo, posle smrti pogibije Krcuna, 2 mjeseca u Arilju, Petar Stambolić u skupu, kaže, kad mu jedan ovako kao Joško što sedi, pa prvoborac kaže, kaže, Pero, ode nam, kaže, naš Krcun. Ma šta, kaže Krcun, to je Džukela kad trebala je dodati još odavno. Jer, da vidim sad tu Džukelu kako će da komanduje i diriguje po Srbiji. To je treći čovjek. Kaže Petar Stambolić. Jeste, slušajte. I jave u Užice, pošto je Užice bila uglavnom, to kažu, i partije tamo sve, ovi izvešte partiju, centralni komitet. Minić kaže, oni su na razgovor i razgovarali sa Petrom Stambolićom. Petar Stambolić je rekao da to nije istina, to su laži, da to njemu smeštaju, kaže. A Minić mu je rekao, pa kako tebi smeštaju, kaže, tvoji ljudi tamo, to je tvoj kraj, kaže, znači oni ti smeštaju. I hoću da vam kažem, samo da se zna, drug Tito nema veze s tim, on je njega voleo i bio mu je najvjerniji čovjek. A ni Ranković nije bio kao... Jes, tačno je to, međutim, jednu stvar da vam ja kažem. Ajde. Sve su to priče da bi Titu stavili na... Jeste. Krcun zna se kako je poginuo. Jeste. Zašto neko ne izvadi iz arhive ko je vozio? Opisane u knjizi Lazićevoj u tome. Mogu je da piše. Da li je izvadio? Izvadio je sa rekonstrukcijom. Mi službe smo znali ko je. Pre 20 i više godine. Isto kao što su smrt Džemala Bjedića stavili Titu na Grbaču i takve stvari. Nemoj da se lažemo. To je samo pokušaj da se Tito pokaže u što lošijem izdanju i da je on krivac za sve što se događalo na teritoriji bivše Jugoslavije. Ne, Tito, nego režim. Režim, ali su... U ime njega je neko radio. U ime njega je neko radio. U ime njega. Mogao je da dođe čovjek, kaže, rekao mi Tito ovo i ovo, kao što su i radili. A o tome je i priča. Kao što je i Goli otok završio, kao što je sve bilo. Znači, sve se Tito... pripisuje. Međutim, samo jednu stvar moramo da znamo. Tito je dan danas najpopularnija ličnost u svetu. U 78 država u svetu ima spomenike i ulici osim u Beogradu. Zvonilo je kraj časa. Tačno je to. Kraj časa. Ovu priču ćemo definitivno morati da nastavimo sljedeći vikend u 11. Jel može? U nedelju sljedeću u 11. Sa jednom pričom, da li je Ranković prisluškivo Tita? Jel može, gospodine Joška? Može. Dogovoreno, može, gospodine? Ne, nisam se dorađen. Da li je pretuškivo? Javit ćete se. Javit ćete se. O tome treba pričati sljedeće. Ma ja vas zovem svakako, rezikirajte se. Dobro, hvala vam, gospodo, bili ste sjajni. Ne bih ja ovdje ništa dodala, ja sam uživala.